Možeš ti onda meni pričat da... da u... ne, nego ti, ti imaš tu te misli i svaki put kad te pogledam ja provalim na šta mislim. I to je problem, to je jebeni problem. Zbog toga ja moram pobjeći od tebe. Ne. Tako je. A što pobjegla od mene? Zato što si kvaran, do Boga. Zato što si pokvaren. Strašno. E. Ja, samo da ne, samo da imam živce ako što ih nema. Zašto? Na glas razmišljam. Ti si bio s Milanom Kožić, pričali kako ne može od... Pa nemam živce, nažalost. Sve živce koje sam imao istošao. Da, ti mogu biti 7-3 godine. Pa zato što s njom, kad sam u dobrom odnosu, nikad nije bilo komplikovano. Jedino, kad smo imali haos, onda je bilo bolesno. I vjerovao sam da mogu neke stvari da ispravim kad sam vidio da ne mogu. Pa nemam potrebu uopšte pričati o tom odnosu, nego pričam o tebi i meni. Razumiješ? Zamisli koliko si ti namazana. Ja ležim ovdje, ti ležiš tu i ti mene pitaš, Zola, šta misliš kakva sam u krevetu? A ja sam tebi, ti si imao prvo pitanje. Razumiješ? Ti imaš sreću. Ti si imao! Ti imaš sreću. Ti si, kako kvara, ti si imao. Prvo pitanje prije toga, prije si pitanje imao, Zola, ti mene želiš samo za seks. Ja, šta sam ti rekao? Ti si rekao, pa nije samo za to, onda si čutao pa si onda nastavio. Pa na, nije možda, za to možda sam... nešto više. A što se ne? Možda, zato što me prekidaš. Ja sam onda namjerno, jer sam vrlo pametna, osnovu tvog načina, kako si odgovorio i kako si poslije rečenice sam ti poslala ovo drugo pitanje. Tako da đubre jedno meni. Muda za bubrega ne može niko da prodaje, tu da znaš, da znaš. Zašto me tako gledaš, čovječe, meni? Ti si psiho, ti 5 mjeseci mene analiziraš, čovječe, znaš, pa ja da sam posvetila 5 mjeseci da nekog analiziram, jer ga naučila na pamet. Irma. Da. Ti si žena koja se očigledno samo sprda sa mnom. Ti se sa mnom sprdaš i nazavuš. Znam kako ti nije žao. Ti se samo sprdaš sa mnom. Ne znam kako ti nije žao. Ti se samo sprdaš sa mnom, ali ti, jako je ružno tu s tvoje strane. Mnogo si kvar. I vjerujem da ću, želiš, vjerujem da ću dokazati koliko se sprdaš sa mnom. Ti samo mene želiš da jebeš. Tuče. A što to misliš? Na osnovu čega? Ti si rekao to. Ti si rekao na videoklipu ja to... i došlo mi je pitanje. Irma, ti ja nismo tad imali nikakav odnos kad smo pričali o tom. Ti si rekao prije 2 dana to, nemoj da me nerviraš. Da bi mogo, naravno ne. Da bi mogo, pa nisam bolest. Ne, rekao ne si mogo. Možda nešto više, nemoj sad na osnovu toga da praviš jebenu. Šta ti? Nemoj da pokušavaš da se vadiš. Snalažim si, rekao sam ti to neko jutro i bilo mi je smiješno, vrištala sam od smijeha ako si zaboravio. Nemoj da se na osnovu toga pokušavaš da izvadiš. To si ti rekao. Ja glupa nisam. Ja sam vrlo inteligentna. Nažalost. Na kraju je dobro, glup, mnogo je vaše život. Joj, Bože, šta da radim? A nekad je bit, nekad je najbolje biti tako kao ti, da nisi iskren i da te boli kurac. To je najbolje. To je takvi prosperiraju u životu. U svakoj konverzaciji hoćeš mene da spustiš, a sebe da uzdigneš. Ne, nego si ti rekao da se zbrdaš sa mnom. Ma šta da... Ti si rekao sinoć! Za crnim stolom. Da ti hoćeš mene da jebeš. Da se ti sprdaš sa mnom. Sinoć si to rekao. Rekao si to. Jesi rekao to, sinoć? Ne. Jesi rekao? Ne. Ne. Ti mene sad praviš budalom? Ne. Ti mene... Pa ti si sad isto to rekao za stolom. Ti si samo sprdaš, jel se? Ne. Ti si to ti rekao. To... Rekao si. Ti mene... Rekao si, Zola. Mene je zbunio. Nemoj gašiti se. Rekao si. Rekao si i malo mene je zbunio tvoja inteligencija navodna. Rekao si. Rekao si. Rekao si. Da. Kad, u kom moment? Od face i si sam i ne vidiš ništa druga, ne čuješ, ti ne čuješ, ti samo čuješ ono što te... Čekaj, ali imam ja pravo... To je taj jebeni tvoj fokus, imam ja pravo. Gdje si psiho, gdje 5 mjeseci me analiziraš, 5 mjeseci, ali imam ja... 5 mjeseci! A čekaj, ja imam pravo da... Ali to nije fair! Jel imam ja pravo da se uložim na tebe?
vidi što ti rekao sam, dozvoli sam. Pa nije to samo to. To u tvojoj glavi jeste tako. A ženo, to mene prvo, ti mene seksualno privlačiš. Okej. Jel to problem? Privlačim sve, privlačim se, prvo koga javiš. Znaš što mi je rekao? Eto vidiš. Eto vidiš. Pa ti se s tim ližeš. Dobro, pričaj onda o Janjuš i o seksu sa Janjušem. E onda pričaj o tome. Što pa ti se s tim ližeš? Ako te imponuje da privlačiš sve ostalo, onda privlačiš. Mene ne imponuje ništa. Mene ne imponuje uopšte da nekog samo seksualno privlačiš. Nisam rekao samo. U tome je bit, razumiješ? Nego ne privlačiš seksualno. Mene to ne privlači kad neko tako priča sa mnom. A jebi ga, hoćeš iskreno. Mene to odbija. Hoćeš da se poviram? Mene to odbija. Evo ja razmišljam da ti ja prošetam u parku Gića i da te smoknem u nosić za jedno sat vremena, pa za jedno 5 mjeseci da iznajmimo neku sobu u Beogradu, u nekoj, u kojoj je negdje, ne znam, nija, i eto da imamo seks nakon 5 mjeseci. Ženo, ako sam trebao... Pa šta nakon 5 mjeseci? Pa dobro, eto, kao, pa, to, pa dobro, to je, pa pravo si 5 mjeseci, pa jes, 5 mjeseci procesa treba. Pa jebem ti sunce, da si stvarno Naomi Campbell, bog te, evo, ja te čekao 5 mjeseci. Ja sam Naomi Campbell. Kod mene ja sam čekam? Bosansko, hrvatsko, srpska Naomi Campbell. Ne misliš ništa. Mogu biti iskren prema tebi. Da! Što ne činiš moju iskrenost? Da, ženo, privlačiš me seksualno. Mislim da prštalo između tebe i mene. Ne može. Ja sam ubijeđen da prštalo. Vjerujem ti. Da bi gorlo. Vjerujem ti. Ne bi to, ne vezano je moja sposobnost, ne vezano je tvoje. Jednostavno, tvoja i moja energija kad bi se spojile, to bi gorlo. Gorlo! Zato ja ti ne možem ubijeti. Gorlo bi! To me ne može ubijeti niko da ne bi gorlo. To je jasno, to je svakom živom na svijetu jasno, jebote. Pa to je jasno i tebi i meni kad se pogledamo. Ti znaš šta bi bilo, pa mi bi se pojeli. Pojeli bi se. Mi bi se pojeli sad da nema ovih bijelih predmeta ovdje. Što ti misliš? 100%. Pa ja u svemu mogu životu promašati, u tim stvarima nikad nisam promašio. To bi gorlo. To se ne bi znalo ko živ, ko mrtav. Šta je te? Vjerujem. Tako je. Vjerujem. I ti sad, pored svega to, kao ti hoćeš mene sam da... A šta bez oce ne? Ženo, razmišljam o to. Razmišljam o to. Razmišljaj. Lijepo da razmišljaš. Imam dolce da spavam. Znaš koliko ćeš razmišljati? Koliko ja budem tijela? Još jedno 3 dana. Uf, najviše. Top. Oh. Najviše. Pa što ti to mene kao ufa? Najviše. Najviše, dođi. Dođi. Postavljaš. Dođi, dođi. Ti mi postavljaš. Dođi, dođi, prijeđi drugom nogom. Prijeđi drugom nogom. Ti meni postavljaš uslove. Dođi. Mrš. Mrš tamo. Samo 3 dana. Nećeš pričat sa mnom 3 dana. Dry tage. 3 dana sam... Draj tage. 3 dana sam vam nešto pričao. I dopćeš draj tage da i ti razmisliš. 3 dana sam... Dopćeš draj tage da i ti razmisliš. No te ubijem. Neću. Draj tage. E sad nema to. E sad, cara došla. Nema otma. Nema otma. Draj tage. Draj tage. Pusti me, pusti me. Draj, diže naša složa. Pusti me, ođe ustanem. Draj tage. Ođe ustanem. Bali me to čovječe. Može, pa bali me. Nih und du. Draj tage, imaš. Ostavi me da mir. Da razmišljaš. Ti ćeš me razmišljaš. Draj tage. Može sam. Da razumiješ. Draj tage i da pođe sve. Da popuca. Neću! Ne! Ne! Crkni! Nikad! 3 dana imaš. Pusti ima! 3 dana imaš. Nikad. 3 dana. Nikad. Kajaćeš se. Pusti me!
Pusti me. Kako smo izmorali. Šta? Lošano. Jedan. Moguće da su tako slaba s kondicijom. Je moguće. Nemoj, šalim se, nemoj. Kako si je uzvao? Ma odjebi! Ali to je pozitivno, to treba svaku ženu da imponjuje. Ja ne mogu vjerovat da vi ženi imate takvo razmišljanje, ili ti? Zamisli da me neka žena kaže, jao, kako si, kako bi voljela s tobom. Zamisli kad muškarac kaže da si brutal, da mu izgledaš brutalno. Jesi ti to isto na mene pričao? Nikad u životu. Okay. Nikad u životu. E pa ne znam kako ti se kita na nju digla. Dobro, neću ja pričam sada o tim stvarima i bilo koga drugog ne upoređujem, ali nisam to pričao nikad imao. Tu se mogu zakljeti. Nikad, ja okunem ti se. Ti se nalažao? Nikad. Ubiđen sam na gore, sad besprno. Siguran sam. Znaš, zamisli ti i ja i ta energija. Da se to poklopi sve. Irma, pa ne možeš o tom da ne razmišljaš. Pa ti niš čovjek. Ti si rekao da sam ja luda žena. Pa luda, pozitivno luda, pa lud sam i ja. Pa ti si to rekao. Pa luda, sve, evo sad ti kad... Miljano si rekao da je pozitivno luda. A koliko sam je volio? Ma boli me kurac! Sama misli da ti muškarac kaže da ga privlačiš seksualno. Ne, da ostavi me na miru više od seksu! Jebo te, seks te jebo! Pusti me na miru! Sad hoćeš da me napraviš da razmišljam samo o tome, jel? Da, samo o tome misliš. Eto, to cilj. Ni o čemu drugom. Samo ti je pička u glavi. Eto, vidiš kako imaš razmišljanje. Ja to ću reći, da od tih nekih stvari sve kreće. Najveće ljubav su se rađale od istog. Skroz. Najveći. Jeste, jeste. Znaš koliko ja primjera znam. Ja letim da se jebem. Znaš koliko primjera znam. Skroz. Ne kažem da ti treba da letiš i to. Uopšte ne mislim u tom fazonu. A znaš koliko primjera znam. Ali nema veze, ti misli kako ćeš. Ja znam da ću ja ispast donji i znam da ti cilj da ja ispanim donji. Kao neko ko je seksualni manijak, ko tebe hoće samo da ima s tobom seks, ko tebe samo gleda na taj način. Ja to sve znam, ja vidim koja je tvoja namjera. Ali ja sam bar iskren, ja ti kažem, da, privlačiš me seksualno, izgledaš brutalno, imaš pogled moćan. Kad te vidim u pogledu, vidim, osjećam strast neku, osjećam neku privlačnost tebe i mene, s moje strane, pričam o mojoj strani, ne, ograđujem se, ne pričam o tebi. Što mi se rijetko kad te dešava. Ne kažem da bi se nije desilo u životu nikad to. Ne kažem da si ti, znači ne pričam ti šlagere, ne kažem da si ti jedina osoba u mom životu sa kojim se meni desilo taj neki vibe, ne kažem. Ali jedna od rijetkih je sigurno, a sa kojom nisam imao ništa konkretno. To ti pričam. Ne znam kako to ne možeš provaliti što ću reći s tim. Nije to ništa negativno. Ne moramo ti ja nikad u životu više progovoriti. Ne radi se o to. Svakako nećemo rekao se tri dana. Dobro, okej. Okay. Ali kažem, rekao svakako za ja ti kažem, ja ovo sad što sam tebe rekao, ja mogu reći za stolom. Da, privlačiš me, evo sad te gledam te u facu i znam da bi te pojeo. A i ti bi mene. I znam da razmišljaš i ti o tom. Da. Ne. Da. Majke što se smiješ? Zato što si mi cirkus. Zašto se smiješ? Zato što si mi simpatičan da to pričaš.